Ja imam to zadovoljstvo da sam prisutan u Šidu jedno bar 50 godina. Zato što sam došao u Šid sa izviđačima na Probosanskog fronta i onda sam bio kod Save Šumanovića u galeriji i postao sam zaljubljenik Save Šumanovića. Učestvovao sam na kolonima koje su bili putevima Save Šumanovića u Moroviću i sada sam rado dolazim ovamo i pratim kako dođem ovde, ja idem posetim galerije i podržavam naravno i Bosiljovu i galeriju, mada kad sam ja upoznao Bosilja, to pre 70 godina, to je već bilo, pre 60 i nešto, pogrešio sam u godinama. Tako da je bilo mi sada logično da se ponovo pojavljujem ovde i da učestvujem sa ovim šinskim motivima i sa mojim radom. Ja imam to zadovoljstvo da mi je prošle godine je bilo 50 godina mog umetničkog rada, a ove godine je 75 godina života. Tako da je izašla monografija u povodu toga i ona je sada ove godine 2. augusta promovisana u Muzeju Vojvodine u Novom Sadu i sada vršimo promocije i po drugim mestima gde se pojavi interes i gostujem ja i slike moje i tako dalje. Tako da je ovaj CD je dobio nekog od tih monografija, tako da ostavljam trag svog boravka u ovim prostorima.